Snaganaroda.rs 361 5361 pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije, izvinjam se zbog malo duže pauze. Moj vaš današnji gost je Branko Pavlović, advokat, a inače, po mom sudu, ako se sećate, to sam još i u četvrtak i petak pričao, jedan od ljudi koji najbolje razume politiku u Srbiji. Njemu bi mogao da pridodam još, recimo, Zvonimira Trajkovića, koji je prešao na tamnu stranu, ali odličan poznavac politike. Sad je Darth Vader. Branko, dobro mi došao. Dobar dan. Ti si stalno kroz svoje tekstove, koje ja pažljivo pratim, razvijaš jednu tezu koja je meni ovako... Jedan si od prvih ljudi koji je počeo to da priča u našem javnom prostoru, da u stvari sve ova tajkunizacija, da u stvari glavni dobiti svega izvlače stranci, da je Srbija zemlja u kojoj oni imaju odlučujući uticaj, a da su ovi drugi svi samo paravan, ovi naši veliki biznismeni i sve to. Na Srbiju je 2001. godine primenjen model koji je već proigran mnogo puta u deceniji koja je prethodila u svetu. Naročito u Istočnoj Evropi, ali ne samo u Istočnoj Evropi. Dakle, to je isprobavano i u Aziji, i u Africi, i u Južnoj Americi, veoma uspešno sa stanovišta zapadnih interesa i zapadnih banaka u Istočnoj Evropi i Rusiji. I onda je 2001. godine to isto primenjeno i na nas. Dakle, koncept koji stranci primenjuju, naravno da je kreiran da kajmak pokupe stranci. Normalno, pa ko je lud da ti kreira sistem u kome ćeš ti da imaš neke naročite koristi od tog sistema. Ono što građani ne razumeju, i normalno je da ne razumeju jer je komplikovano, glavni udarac ide preko monetarne politike, pa onda preko finansija, dakle bankarski sektor i osiguravajuća društva, pre svega carine, a onda je četvrti malj kojim vas dokraćuju je privatizacija. I kod nas je obično se priča kad govorimo o tajkunima o privatizaciji i onda se kaže đubrad jeda, oni su se obogatili, što inače nije netačno samo po sebi, ali obimi su drugačiji. Naime, kad se pogledaju svi rezultati privatizacije, uključujući i banke i realni sektor, onda se vidi da je od nekih 5 milijardi 200 miliona vrednosti ukupnih transakcija, 4 milijardi 200 miliona su stranci. 4/5. 4/5, 80% su stranci, a onda su tajkuni i svi drugi na ovoj strani, uključujući i promašaje koje su tajkuni imali. Tajkuni su imali vrlo velike promašaje, pa kad to odvojimo sa strane, onda mi otprilike vidimo da tajkuni možda u privatizaciji učestvuju sa nekakvih, ajde da kažemo, 4-5%. Sve ono drugo što nam se dogodilo nam se zbog interesa stranaca. I njima su tajkuni inače dobrodošli, strancima su tajkuni dobrodošli zbog toga što održavaju taj koruptivni sistem, a koruptivni sistem znači uvek da kupac, pa kogod to bio, uvek plaća mnogo manje nego što bi trebalo. Čak i ako si lud pa hoćeš da prodaješ sve to što prodaješ, a gle čuda, ti kupci su u najvećem broju i u najvećoj meri stranci i tu postoji jedno drugo podmetanje koje se kaže nisu to stvarno stranci. I za tih koji se kao pojavljuju kao stranci, u stvari su naši ljudi sa kapitalom. Ne. Kada kažem 4 milijardi i 200 od 5 i 200, onda ja mislim samo na strance koji imaju vrlo jasno ime i prezime, koji se tačno zna koje su to kompanije, koje su vrlo ozbiljne kompanije, velike i tako dalje. Tako da nema govora. To je procenat stranog kapitala može biti samo veći od ovoga što ja govorim, a nikako ne može biti manji. Zato sam ja želeo da skrenem pažnju zašto je to za nas građane značajno da razumemo. Kad ti se nametne mišljenje da je privatizacija ključni problem, onda ti ne vidiš lavovski deo sistema kojim te stranci drže u neokolonijalnoj poziciji i koji je mnogostruko veći problem za Srbiju nego što je privatizacija, pod 1, a pod 2, kad sve probleme svede na tajkune, onda zapravo tebi stranac između redova kaže koncept je odličan. On samo slučajno
u Srbiji ne daje rezultate zato što ste vi neka naročito velika đubrat korumpirana koja nikako da se obračuna sa sopstvenim tajkunima, kad biste to uradili onda bi sve bilo bolje. Te je krivica za očajno stanje u kome se privreda, a onda naravno i životni standardi građani Srbije nalaze danas, na nama samima. A stvar je potpuno suprotna. Tu priču pričaju svako. Ne, to je matrica. Oni prosto ljudi imaju u kompjuteru računar. I on dođe i kaže, ljudi, radimo Srbiju od 2001. u smislu koncepta. On kaže, dobro, to ćemo da radimo kao Rumunija varijanta B2 ili Bugarska 1C. On kaže, ajde daj Bugarska 1C pa ćemo da modifikujemo ako treba nešto na usput. I on samo ukuca, ima čitav program i samo te gura kroz to. I svi ovde ti pričaju kako se to zove razvoj. I kako se to zove mnogo pametno i na pravom putu i modernizacija i reforme i hrabro i odlučno i šta god hoćeš. Koncept da te on stavi u neokolonijalni položaj i kao što je poznato da se kolonije ne razvijaju na sreću i dobrobit svojih građana, tako se ni moderne kolonije, dakle taj neokolonijalni sistem ne može dati rezultata. Zato ja ukazujem, ne zato da bi štitio tajkune i ne zato što mislim da se oni nisu obogatili u toj privatizaciji, između ostalih, nego zbog toga što je to prevara stranaca, da se mi skoncentrišemo samo na to pitanje, a da nam onda u stvari lavovski deo ključnih pitanja prođe mimo nas i onda smo zbunjeni. Građani zbunjeni kaže, kako je moguće da stalno napredujemo, a stalno ovako loše? I nema odgovor na to. I dok se on osvesti, evo sad je tu pri završnom udarcu. Šta još ima? Telekom, PKB, poljoprivredno zemljište, Aerodrom Beograd, Komercijalna banka, EPS. I kraj. 6. Ima još nešto komunalnih javnih preduzeća, evo možda možemo da nabrojimo do 9. Iz tog boks meča, koji traje 14 godina, imamo da primimo još 9 udaraca. Vrlo velikih 9 udaraca. I onda, što se stranaca tiče, da li ćemo mi da postojimo ili nećemo, da li ćemo da budemo mrtvi ili živi, pa to ih uopšte ne interesuje. Uopšte ih dalje ne interesuje. Zato je važno da, zato sam ja pokušavao, pišući i objašnjavajući, da probam da jednom delu ljudi koji su makar više zainteresovani za to šta se stvarno događa, ukažem koje su to glavne zamke i na što treba obratiti pažnju. Jesu bogatiji političari ili tajkuni? Su tajkuni čak na broju 3, posle stranaca? Dobro, stranci su bez premca, naravno. Ovo mrtva trka ili šta? Kad je keš u pitanju, onda su političari daleko bogatiji od tajkuna i ima ih mnogo više. Dakle, mi imamo 1000 političara na raznoraznim nivoima. 8000 tačnije u Srbiji ima. Ne, zvanično, ali kad gledaš kroz ovih od 2001. do 15. godine ko se sve tu izvrteo, onda je taj broj mnogo više. Ja govorim o 1000 ljudi od kojih niko nije ukrao manje od 100.000 evra. Pa na gore, pa u milione, pa u desetine miliona. Tako da i oni su naravno ljudi bez rizika. Oni prosto reketiraju i uzimaju pare. Sad oni se naravno bahate, kupuju jahte pa drže u Grčkoj i tako dalje, ali ako gledamo samo količinu para, sada kad bi uzeo 1000 političara i njih istresao na jednu gomilu, ovde na drugoj strani ti više i nemaš privrednika 1000. Da. Ne možeš 40 da ih nađeš, a ne 1000. I da uzmeš tih 40 i da istreseš na drugu stranu. Keš, da im istreseš, ne može se meri. Keš, ne može se meri. Političari imaju mnogo više keša. Sada tačno je da deo privrednika tih najbogatijih ima daleko više u vrednostima, u ukupnom plasmanu kapitala i tako dalje. Šta je tu problem za Srbiju? Nije problem što je neko bogat. Ako je poštovao zakon, pa nek bude loš zakon, ali je poštovao zakon. Problem je ako on svoje bogatstvo drži u inostranstvu. Pametna zemlja radi tako da bogat čovek neka bude bogat u Srbiji, ali neka investira u Srbiju. Neka ulaže kapital u Srbiju i da ne dolazi svako malo neki političar da ga reketira. I kaže, super, ovo si sad investirao, sad ako meni lično ne daš toliko i toliko para, sad ću te hapsim. Prosto onda, kakva će biti reakcija? Pa reakcija će biti da će oni pare trošiti na nekim egzotičnim destinacijama po svetu i onda ćemo ostati i bez para i bez investicija. Tako da u tom delu su kod nas se taj sistem potpuno zatvorio u smislu da
Iz tog nekog početnog, ako gledamo genezu, to otprilike ide ovako, organizovan kriminal je nastao za vreme Miloševića. To mlađi ljudi ni ne znaju. Mi pre dolaska Miloševića na vlast uopšte nismo imali organizovan kriminal u zemlji. U to vreme on je nastao između ostalog zbog potrebe finansiranja ratova, koji naravno nisu mogli da se finansiraju legalno i čitavog niza problema. I onda je odakle ćeš da praviš to? Pa pravit ćeš iz droge, alkohola, šverca, cigareta i tako dalje. I tu je onda počelo da se kumulira bogatstvo u korist pojedinaca van kontrole države. Međutim, svako od njih je znao da je Milošević šef. I sad, ako jednog dana on ustane mnogo ljut na dedinju, zato što si ti uradio ovo ili ono, ti si u ozbiljnom problemu. U jako velikom problemu. Onda je došao Đinđić i on je otprilike rekao, ok, ne pada mu na pamet da razbucava taj sistem, nego je rekao, ja sam partner sa vama. Sad mi radimo pola-pola. Onda je došao Koštunica, koji to ništa nije razumeo lično, ali su ovi oko njega dobar deo jako dobro razumeo, ali je to bilo već 80% u korist tajkuna, 20% političara, a onda je došao Tadić i rekao, šta me briga za tajkune, sad ćemo mi da budemo sve. Mi ćemo napravimo svoje firme, pa ćemo mi preko države da dajemo para našim firmama koje će vraćati nama. On čovjek zatvorio krug sa jednom ogromnom logističkom podrškom Mikija Rakića. Tako da je suština zapravo u tome da je to jedan zatvoreni sistem koji je nastavio da živi svoj nekakav život u okviru, naravno, granica koje dozvoljavaju stranci. Ne može da im se, ono što njih interesuje, ne može da se dovede u pitanje i to su bili okviri u kojima smo mi živjeli do danas. Dakle, gde je problem? Nikad ne možeš ozbiljno da rešiš pitanje korupcije u zemlji kad prethodno ne rešiš pitanje da se političari rukovode srpskim interesom, pa onda razumevajući naravno interese stranaca. Ne možeš da kažeš baš me briga šta stranci misle, su oni jaki, ti moraš da vodiš računa o tome, ali ipak moraš prethodno da kažeš pa čekajte ljudi, polazimo od sopstvenog interesa. Ovde kod nas je sad klatno otišlo dotle, i to isto slušalci verovatno, ili dobar deo slušalaca ne zna, nije samo stvar da veliki broj naših političara radi za strance, nego preko toga stranci direktno kontrolišu Narodnu banku Srbije, to znači da sede, imaju kabinet sa računarom koji je umrežen na sve bitne računare Narodne banke Srbije i kontrolišu šta se događa i odobravaju da li to može ili ne može. Sede u trezoru Ministarstva finansija i u poreskoj upravi, sede u Vojsci Srbije, sede u Policiji Srbije, sede u čitavom nizu agencija, da ne govorimo šta sve kontrolišu na medijskoj sceni Srbije. Stranci direktno, oficijalno strani državljani. Pa onda dolazi čitavi ešaloni političara, političara i nevladinih organizacija koje zapravo sada pokrivaju te rupe koje njima preostaju. Političara. Pa preko to, tako je, sad koriste ih kao štap ili šargarepa za političare, pa preko toga dolazi medijska scena koja treba da nam objašnjava da je to fenomenalno i da samo treba da istrajemo u tom pravcu i kad prodamo poljoprivredno zemljište, onda će biti božanstveno, a dok ga ne prodamo ne možemo, budemo u Evropskoj uniji. Tako da je sistem ozbiljan. Ja često pričam mojim slušalcima ono kao, sa opašnicu da ja grešim. Dakle, priča kao kako da se obori Vučić, ja kažem pa stranci mogu da ga obore na sednici vlade. Pretpostavljam da je dobar deo ministara, ko što je Koštunica 2008. izgubio na glasanju u vladi, ne bi me iznenadilo da pored Vučića sede ljudi koji su nametnuti sa strane i da mogu da ga obore na jednom zasedanju vlade. Pitanje je kada bi Vučić stavio na glasanje na vladi nešto što nije po volji, kad govorimo o strancima, samo da budemo jasni, ovde su glavni interesi Sjedinjenih Američkih Država zastupljeni u političkoj strukturi uz asistenciju Velike Britanije. Velika Britanija ima vrlo razgranatu špijunsku mrežu i ekipira i popunjava sve ono što Amerikanci ne stignu da urade na jednoj strani i na drugoj strani nemački interes
sa svojom pomoću preko austrijske i hrvatske obaveštene službe koji takođe imaju razgranate svoje mreže, ali da kažemo to su sve Nemci. Tako da mi imamo situaciju u kojoj su Nemci i Amerikanci saglasni šta treba raditi u Srbiji, imamo situaciju u kojoj nisu saglasni, prosto imaju međusobno različite interese. To su onda tenzije na političkoj sceni Srbije. To su te, da. To su turbulencije. E sad, kad bi stvarno Vučić stavio na glasanje neku temu koja je suprotna i nemačkom i američkom interesu, onda bi on po svoj prilici bio preglasan na vladi. Po svoj prilici bi bio preglasan. Gde je sad tu, toga je i on svestan. I pošto ni njemu baš toliko ne odgovara ta pozicija, ja mislim da će on probati da iskoristi ovaj letnji period da napravi jednu novu rekonstrukciju vlade. Ona mu je dobra iz više razloga. Jedno je da nagomilano nezadovoljstvo građana proba po ko zna koji put da preusmeri na neki na potpuno nebitne ljude sa stanovišta građana, da realno učvrsti svoju poziciju u vladi u smislu da ni nema vlade ni u ovom malom obimu koliko ga uopšte ima i danas, pa kad nešto on kaže, onda ovi samo pritisnu dugme i kažu šefe, mi smo uz tebe. I što je izuzetno važno za Vučića, da još jedan puta stvori iluziju novog početka. Ako primećujete, on je 3 godine na vlasti, ali pošto nikakvih rezultata nema, odnosno sve je gore, stalno počinje, jer je to tolika količina obećanja i tolika količina plakanja pred kamerama, po znacima navode, ali plakanja, pa neki put skoro sa punim očama suza i tako dalje, da ta vrsta politike mora stalno biti na početku. Problem je naravno u tome što kad mnogo puta verglaš isti akumulator, on se prazni i onda su ti efekti sve gori i gori, ali u osnovi ja se slažem sa vašom konstatacijom da je vrlo veliko pitanje da kada bi na vladi bila tema koja nije u interesu stranaca, nego stvarno u interesu Srbije, da li bi, sve kad bi Vučić, ne znam, na neki način se užasno ohrabrio, znate, ko oni borci, kao dizači tegova, kad izađe da digne svoju najveću težinu ikada u životu, pa se hrabri onako, pa ga treneri udaraju po obrazima, pa tako dođe Vučić na vladu i kaže, hajde da probam jednom da stavim na glasanje nešto što je u interesu Srbije, a ne stranaca. Evo, čak i da se to čudo dogodi, vrlo je veliko pitanje da li bi on sa te sednice izašao sa donetom odlukom ili bez donete odluke. Ja se to pitam, stalno govorim o tome da je ovde u stvari simulacija moći, da se ovde glumata despotizam, da se glumata, u stvari taj despotizam vjerojatno ide dotle da može tebi i meni ili ne znam nekom trećem da upropasti život, ali to je plafon onoga što se može, čak više Saša Janković ne može ništa. Pa prvo to što je krenuo na Sašu Jankovića je glupo i neutemeljeno, a onda je naravno i dokaz da ne može. Dobro, Saša Janković, da kažemo, to je ustavom, ne mislim Saša Janković, nego Zaštitnik građana je ustavom predviđena institucija, ima svoje procedure, ali videli smo na nivou direktora Radio-televizije Srbije. Vučić nije u stanju da postavi svog čoveka na mesto RTS-a. A onda kad vidi da to nije u stanju, onda u zadnjih nekoliko dana pred izbore Vučić zove članove upravnog odbora i insistira na tome da bude Bujošević, da ne bi ispalo da je poražen. On u stvari čovjek neće da bude Bujošević, a onda kad je video da ne može, da su glasovi već davno utvrđeni, onda odglumi kako je u stvari Bujošević njegov... On je hteo. On je to hteo, a to mu onda omogućava, ti pozivima omogućavaju da sedne sa Bujoševićem pre izbora i da dogovori neki minimum koji će se voditi u uređivačkoj politici nadalje. Dakle, Vučić vlada u odnosu na ljude u Kosjeriću koji uzme pa prebije ili ne znam šta sve tamo radi, to ozbiljno vlada, ima te batinaše koji idu i premlaćuju ljude, i otprilike je to gornji domet. Mogu da radete neke specijalne varijante, to što on kaže, znam ja da oni kradu moje ime, ali svi će oni odgovarati i tako dalje. Pa čekaj, prijatelju, ti si ih postavio. Ako znaš da kradu, pa ti si odmah odgovoran. Da sad ne ulazimo u to. Ali tu se ja slažem sa vama potpuno. Dakle, država je iznajmljena Vučiću od strane stranaca. Dokle on bude hteo da sprovodi njihove interese u celini. Sad on hoće da sprovodi 99%,
ali ga brine i njegov rejting i onda kad vidi da mu je rejting mnogo ugrožen, onda ide pa zakukava da li tih 1% može da mu se negde popusti. Pa onda oni razmatraju, pa ne bi mogli ni taj 1% da ti popustimo, pa onda on cvili tamo, zakotrljava se, evo ja sam probao, pregovori su bili teški i tako dalje. Tako da, suštinski, on je propustio 2012. godinu, očigledno zbog ranije preuzetih obaveza, on to nije ni mogao prema strancima, ali propustio je 2012. godinu jer ti čistiš institucije i postavljaš ljude koji će raditi u korist Srbije. Tada, kada dolaziš na vlast. Posle toga sve postane komplikovano i gotovo nemoguće za neku dalju varijantu, tako da je ovde umišljena slika kako je Vučić vrlo odlučan i vlada. Samo mi recite kad ste ga čuli da kaže da je Međunarodni monetarni fond pogrešan. Kad ste ga čuli da nikako ne treba slediti interesa bankara, čemu Međunarodni monetarni fond služi više nego interesima građana Srbije? Pa nikad. On ne sme to ni da izgovori. A ne da uzme da, ne da je Bože, kaže, znate šta, ja ipak neću da prodajem Telekom. Evo, on nek proba da kaže, ja neću da prodam Telekom. Od zezanja, samo proba da kaže. Šale radi, da vidimo kako će to da izgleda. Prema tome, tačno je da bi Vučić voleo da bude diktator, ali on nema logistiku za to. I početni REM je bio znači, takav. kad oni koji kritikuju Vučića kako je diktator, to je samo njegova karakterni sklop. Ali on uopšte ne raspolaže polugama. Pa šta su pare u njegovim rukama? Pa ni slučajno. Pa on će sada prodaje komercijalnu banku. Državne rezerve, pa to je sve u zapadnim stranim bankama. Jel on kontroliše vojsku ili NATO? Suštinski. Ko to više kontroliše? Pa NATO. Jel on možda kontroliše policiju? Pa sad su mu stavili čoveka NATO da mu reorganizuje policiju kao stranca, kao direkt. Jel on kontroliše medije? Mediji podržavaju Vučića zato što oni podržavaju Međunarodni monetarni fond i NATO. A u delu u kome je neutralno, onda je to, da kažemo, pola-pola. Dakle, u suštini, cela medijska struktura je u korist Vučića, ne zato što je on baja, pa je on to tako uradio ili je mnogo ubedljiv, nego zato što ne ugrožava uopšte ključni interes stranaca koji to kontrolišu. Ja to više puta kažem, baš bi volio vidim kako bi ovi isti mediji koji hvale Vučića, kako bi se ponašali kad bi upravo to rekao, nećemo više MMF i ovo, kako bi se njega srušila Oluja. Normalno, svi bi odjedan puta rekli, pa to je užasno, ostaćemo gladni, pa jel ponovo hoćete da deca ginu, pa jel ponovo hoćete da, i tako dalje, i tako dalje. Kao da je moguće osloboditi se kolonijalizma tako što ćeš sesti sa kolonizatorom i reći mu, znaš šta, ti mene izrabljuješ i uništavaš moje nacionalno biće i to nije lepo. I ako bi ti sad hteo ozbiljnije da razmisliš o tome i sam bi to razumeo i nek ti dođu roditelji sledeći put na razgovor, pa ćemo onda da vidimo da ti koriguješ to i da se popraviš i nemoj to više da radiš. A onda on kaže, pa sad kad mi tako kažeš, možda stvarno si ti u pravu i eto ja više neću uzimati pare iz Srbije i gledat ću da Srbi mogu da imaju razvoj svoje kulture i svog nacionalnog bića, zdravstva i obrazovanja i sve će biti bolje. Pa nije moguće. Izljube se, ustaje rastave. Dakle, ti ako hoćeš da budeš rob, onda stvarno ne rizikuješ, jer ispod roba nema gde ni da budeš. A ako kažeš, a ja ipak neću da budem rob, onda normalno da ti predstoji borba i normalno da ta borba u sebi sadrži i žrtve i neprijatnosti i rizike i sve šta god hoćeš, ali to je prosto životni izbor. Da li hoćeš da se boriš za slobodu ili nećeš da se boriš za slobodu. Vučić nema tu dilemu. On je preklopio da neće da se bori za slobodu, nego hoće da se bori za svoj lični status. Što je jednostavno. To će stranci uvek da podrže i, kako bih rekao, ako bi im neka računica u njihovim analizama dala da vi i ja možemo da im obavimo posao po pretpostavku da imamo karakter Vučića, oni bi sutra zamenjali Vučića i bili bismo mi na čelu te kolone. I onda opet sve iz početka. Sve isto. Ja sam ovde čitao čak slušalcima jedan tvoj tekst, mislim sam ga na NSPM našao, gde si dao ocene ustavnosti Briselskog sporazuma. Dakle, ono što je Ustavni sud ocenio, da zapravo on se na neki način oglasio malte ne nadležnim, da je to u pitanju politički akt, a ne pravni. Ti si dao jednu izvanrednu analizu, sad ja nisam pravnik, ali otprilike sam ja to rekao ovako, kako sam ja razumeo.
pošto državni organi rade po zakonu, a ne po političkim dogovorima, Tako je. onda oni koji danas drže prelaze, koji danas sklapaju sporazum, oni rade u stvari protivzakonito. Tako je. Rekao si, Ustav nikad ne umire, kako god ga okreneš, on uvek Tako je. ostaje. Bio je pritisak na Ustavni sud da nikako ne proglasi Briselski sporazum za neustavni. Što bi inače u normalnom radu Ustavni sud trebalo da uradi. Rutinski, onako. Rutinski i brzo, bez ikakvih velikih odugovlačenja. Ustavni sud je dao šansu političarima da nekako se snađu u godinama u kojima nije hteo da odlučuje o Briselskom sporazumu i na kraju je morao da odluči i našli su rešenja u korist Vučića da kažu upravo ovo, da su nenadležni zato što to uopšte nije pravni akt. Molim lepo, ja sam samo obrnuo stvari. Ako to nije pravni akt, onda to ne može da se sprovodi. Ne možete vi policiji da kažete vi na severu Kosova više niste deo policije Srbije po Briselskom sporazumu. Pa ne može državni organ da postoji ili ne postoji po političkom aktu, nego to što je politika mora da se pretoči u zakon, pa iz zakona u podzakonski akt da bi neki državni organ bilo šta radio. Tako isto oko predaje imovine, tako isto oko izbora po kojim zakonima se ide na lokalnu samoupravu, tako isto oko graničnih, oko takozvanih administrativnih prelaza, uzgled rečeno, Ustavni sud je proglasio direktno neustavnim. Da, ali se ništa nije desilo. To je sad problem. Dakle, kada čujete političare da kažu mi dalje sprovodimo Briselski sporazum ili mi smo sa naše strane sproveli Briselski sporazum u svim tačkama, vama mora da se upali crvena lampica, da su vam oni zapravo u lice rekli mi smo iznad i izvan Ustava i zakona. Mi radimo šta god hoćemo i baš nas briga za bilo koji zakonski okvir. Jedna lampica i druga lampica. O kojim to standardima, vrednosnom sistemu i modernizaciji Evropske unije mi pričamo? Kada je njima izuzetno dobro, kad je Vučić potpuno izvan Ustava i zakona, njima je to potpuno prihvatljivo i poželjno ponašanje, zato što je u nekom njihovom drugom interesu. Po kom standardu to? Dakle, ajde da ih pitamo u Francuskoj, Nemačkoj, Velikoj Britaniji, Italiji, Španiji, gde god. Što vaš premijer ne kaže ja sam izvan Ustava i zakona? Pa šta bi bilo u vašim zemljama? Dakle, druga lampica je Evropska unija priča o vrednostima i standardima, o modernizaciji, razvoju i boljitku. Ali to je bajka. Oni se uopšte ne temelje na tim vrednostima kada su zemlje poput Srbije u pitanju. On to radi sebi u Nemačkoj, on tamo to poštuje, a ne za tebe i ne za ove druge kao što su Bugari, Rumuni ili bilo ko drugi. Tako da je problem kod nas sledeći. Ogromno kršenje svih zakonskih okvira koje je dnevno u Srbiji i ogromno sprovođenje stranog interesa umesto našeg sopstvenog toliko sustiže jedno drugo da se mi navikavamo na najveće ludosti i na najveće nezakonitosti i na najveći banditizam kao na potpuno normalnu stvar. I nikako ne možemo da se skoncentrišemo na jedno i da kažemo stani bre, evo, ovde i ne idemo dalje. Jer samo jedna ludost istiže drugu. I sve se prikazuju u jednom hvalospevu. Nije stvar u tome što Vučić kaže ja to sve primenjujem, baš me briga. Nego što se posle toga pojavi 50 ljudi na svim glavnim medijima i kaže odlična odluka Vučića. Svaka čast, hrabro, odlučno, mi mu se divimo i sad slavimo i to što čovjek ne ide u WC 14 sati. Znači, prosto to ide do imbecilnosti. I ko nepokojni Zoran Radmilović, što bi rekao, ja ti se divim do imbecilnosti. Da. Ali je zaista tako. Tako da je reč o najtežim kršenjima svih mogućih normi i građani moraju da razumeju, važno je da razumeju, da onaj ko krši propise i norme u tako važnim pitanjima, kao što je Kosovo i Metohija, on će ih kršiti i u svakom drugom sledećem. Neki građani misle, jao čekaj, pusti sad to vezano za Kosovo i Metohiju, samo da ja živim bolje. Pa nemoguće. Nemoguće. Onaj ko krši veliku normu, kršit će i svaku tvoju i neće nikad voditi računa o interesu koji zapravo treba tvom interesu koji treba da zastupa, ili ako hoćete na primjeru Telekoma,
kako objasniti nekome da ne treba da proda Telekom ako je prodao Kosovo i Metohiju? Kako ti razgovaraš s tim čovekom? Kojim ti argumentom ćeš njega da ubediš u to? Pa ne možeš. Moraš nekako da mu pokažeš snagu. Ja sam poznavao nešto političara, poznajem još uvek, pretpostavljam da ih ti poznaješ još i mnogo više nego ja. I primetio sam da jedna osobina kritično nedostaje našim političarima, a to je onaj zdrav smisao za humor. Kao da ih isti tatko pravio. Svi su nevjerovatno, bez onog, kako bih rekao, smisla za neko apstraktno razmišljanje. Svi su vrlo prizemni. I onda se pitam, a sigurno si se i ti pitao, koji su, da li je moguće da te ljude rukovode samo vrlo prizemni motivi? Ne mogu da verujem da neki među njima su inteligentni. Šta to može bude? Novac, rem možda, po fiokama stoje neke andramolje, pare, žene, nemam pojma, šta može da opravda ovoliku razmeru izdaje i svega toga? Više stvari tu postoji. Pod jedan broj ljudi prosto sazri verujući u zablude koje je naročito 90. godina, 80. i 90. godina zapadna Amerika i sve što je pod njenim uticajem uspešno servirala svima drugima kao poželjni model upravljanja društvom i ekonomijom. I onda, sazrevajući, oni polako od studentarije postaju ozbiljni ljudi, a da nemaju kritički odnos prema tome. I prekinu da gledaju činjenice i nastavljaju da se vrte samo u okviru ideoloških floskula koje Amerika govori da su činjenice, a sve čiste ideologije. I onda se pogubi. To je jedan deo. Drugi deo je, dakle, lek protiv toga je, gledaš činjenice, poznaješ stanje u Srbiji i razmišljaš svojom glavom šta bi bilo tu rešenje. I šta je tu pametno, šta je glupo. To je odličan lek od svih tih zabluda. Druga vrsta je dodir sa vlašću. Ja sam to izbliza imao prilike da gledam, jer sam i sam došao na talasu petooktobarskih promena kao poslanik u Narodnoj skupštini, onda sam gledao te ljude kako se menjaju. Dakle, kroz godinu dana već je dobar deo njih postao mnogo gori nego što je bio pre godinu dana. Prosto ta blizina mogućnosti da si ti važan, da ti o nečemu na bilo kom nivou odlučuješ, da možeš imati ovu ili onu privilegiju i tako dalje, počinje da opija ljude i počinje sve više da ih svrstava u interesne grupe. Treći nivo su naravno stranci, koji prosto obaveštajno vode tu celu svoju stvar. Četvrti nivo je kultura koja ti dolazi sa zapada, koja ti kaže sledeće: ništa bitno ni u jednom društvu, ne u Srbiji, ništa bitno nigde, ni u Americi, ni nigde, ne može da se menja. Svet je dat takav kakav jeste, a tvoj zadatak kao individue je da se snađeš u tom svetu. Se uklopiš. I da ti lično dobro prođeš. Pa pošto se svet deli na one koji su se obogatili i na one koji se nisu obogatili, a ne može se suštinski ništa bitno uraditi da bude drugačije, onda je pametno biti bogat, a ne siromašan. To je recimo naš gradonačelnik Siniša Mali. To je ta vrsta razmišljanja. Dakle, ti kad bi mu rekao, pa znam, ali Siniša, ti nisi glup čovek, mogo bi da shvatiš da ovo može da bude mnogo bolje. On bi rekao, ma ne može, to su zablude. Vi podcenjujete uticaj stranaca ili šta god. Ne može, pa kad već ne može, daj da budem lično bogat. Šta sad? Inače se svet deli po toj liniji. I onda u kulturnoj matrici se ono na što Milo Lompar ukazuje, srpsko stanovište potiskuje. I ne da mu da bude uopšte artikulisano na racionalan način. I u sklopu svih tih elemenata, dakle stranci koji vode računa da kadrovska politika unutar partija koje vladaju ili će vladati sutra bude negativna, dakle da sposobni ljudi što manje dolazi, u sklopu onoga da i kad dođe neko sposoban, sistem ga melje na određeni način, zapravo nas vraća na poziciju jedne potrebe vrlo velike ideološke utemeljenosti. Pod jedan, da je moguće menjati društvene odnose i da je smisao u tome kako da što većem broju građana bude što bolje, a ne kako ja lično. Ja se trudim da budem dobar pravnik, ali ne zato da bi ja lično bio bogat, nego zato da bi imao društvenu funkciju koja je opravdana i za širu
zajednicu, pod jedan. Pod dva, da nema gotovih rešenja. Nema rešenja. Sad ću mnogo da čitam Marksa ili ću mnogo da čitam neoliberalne autore i tamo će mi biti gotovo rešenje za probleme s kojima se moja zemlja nalazi. Nećeš naći. Dobro je da čitaš sve to je sve u redu, ali nemoj živeti u toj iluziji, moraš da poznaješ sistem i svakako jedno ubeđenje da sa tih velikih tema pažljivo i precizno treba vući poteze kako bi sistem počeo da funkcioniše na pravi način. Mislim da je Nebojša Katić u svom, to je zapravo tekst koji je objavljen na Novom standardu, ali to je referat pripremljen koji treba u Andrić gradu da drži, taksativno pobrojao šta sve treba raditi i šta sve ne treba raditi u Srbiji, pa kogod hoće... zbog toga ovi čuvari Svete vatre. To ćemo sve da pustimo po stranu, nego slušalci koji mogu nek uđu, on ima svoj blog, pa nek potraže to tamo, malo je duže štivo, neka odvoje vikend i nek pažljivo to iščitaju, mislim da je to... Neće baciti vreme. Neće baciti Branko, šta misliš da su ove intencije promene Ustava? Meni se čini previše vulgarnim da se Ustav menja samo zbog Kosova. Mislim da se hoće nešto više, navodno oni hoće da legalizuju svoju izdaju, međutim ne možeš ti sad novim Ustavom, prekršio si stari, a sad ćeš novim to da legalizuješ, nekako bi to deluje malo naivno, mislim da oni hoće nešto i veće i više od samo toga. Pa nekoliko stvari je tu, ja ne bih pocenio legalizaciju vezano za Kosovo i Metohiju. Naime, na tome naročito insistiraju Britanci, pa preko Britanaca i Amerikanci. Zašto? Nemci su više zadovoljni da na terenu stvari budu da je priznato Kosovo, secesija Kosova priznata. A Britanci kao ipak daleko najozbiljnija kolonijalna sila od svih tih koji vršljaju ovim našim prostorom, oni vrlo dobro znaju da dok to ne pretočiš u pravno, još nikad nije gotovo. I oni izuzetno insistiraju na tome da sve to bude pokriveno legalno, kako treba. To naravno nije moguće sa postojećim ustavom. Neće oni retroaktivno da rade, nego će nakon promene ustava da zahtevaju međunarodni ugovor između takozvane Prištine i Srbije, kojim će onda sve legalizovati. Tako da promena ustava nije poslednji korak, nego pretposlednji za legalizaciju. I to je Britancima, a onda su to ubedili Amerikance kao ozbiljnim kolonizatorima, vekovnim, najčvršća tačka oslonca. Između ostalog to dokazuje kako priča kako je sve gotovo sa Kosovom i Metohijom nije tačno, jer ako je sve gotovo, što oni insistiraju da se onda vuku bilo koji drugi potezi. Izuzetno je važno da na predstojećem referendumu građani glasaju protiv. Izuzetno je važno i da se iskoristi ta legalna poluga da se ne da promena ustava. S druge strane se slažem da to nije jedini njihov cilj i da to nije jedina tačka koju žele. Oni će svakako na tom talasu hteti da ubace i nove elemente vezano za Vojvodinu. Dakle, nove dezintegracione elemente koji bi taj ustav mogao da sadrži, pri čemu će pokriti jednu i drugu priču sa nekim čitavom nizom pravno-tehničkih stvari koje u ustavu stvarno treba popravljati. Zašto sam ja protiv promene ustava? Zato što, da kažem, pravno-tehničke ili loše regulacije koje ustav sadrži nisu takve po prirodi da blokiraju neki razvoj društva, razvoj Srbije, kad bi Srbija uopšte htela da se razvija. Dakle, da, imam nešto što bi u ustavu trebalo da bude bolje, ali ovakav kakav je, on, kad bismo mi imali vlast i svi zajedno radili u pravcu razvoja, ne bi bio prepreka razvoju. A s druge strane, menjati ustav u krizna vremena, a ja ne znam šta bi bilo krizno vreme ako ovo nije, gde imaš secesiju Kosova, gde imaš rovito stanje Preševo i Novi Pazar, Tutin tamo, taj deo, gde imaš ubeđivanje u Vojvodini da Srbi nisu Srbi, nego ima Srbi koji su Vojvođani i Srbi koji, znači ako živiš kilometar sa jedne strane Dunava, onda si ti jedna vrsta Srbina. A ako živiš kilometar s druge strane Srbina, si ti potpuno drugi, ti si ista nacija. Dakle, i onda sve ovo ekonomski što imamo. Dakle, u tim tako kriznim trenucima
politički je neuporedivo mudrije, čak i da nemamo interes stranaca koji imamo, da ne ideš u promenu Ustava. Mnogo je bolje da istrajavaš na stabilnosti postojećeg sistema pa da ga iznutra popravljaš, jer ponavljam, popravljanje iznutra je itekako moguće da mi od današnjeg nivoa, ako ga označimo kao 100, u okviru istog Ustava možemo da stignemo do 500. Prema tome, ozbiljan razvoj nam je moguć i u pogledu tog Ustava. Pa kad smo na 500, neka buduća generacija nek sad sedne i da kaže, sad stvarno ne možemo od 500 da odemo na 1000. Vi ste mogli 5 puta da napredujete, a mi ne možemo ni duplo bez promene Ustava zbog nečega. To je u redu. Onda je to na 500 je sve mirnije. Nezaposlenost je mnogo veća, privreda je mnogo bolja, zaduživanje je mnogo manje, uticaj stranaca je marginalizovan, kulturna, medijska struktura ti je potpuno drugačija itd. itd. Vojno si mnogo jači, bezbednosno si mnogo sigurniji, onda može se uđi u jednu široku raspravu oko toga kako i na koji način treba menjati Ustav. Tako da treba biti izrazito protiv promjene Ustava, jer je to jedan u tom planu završnih udaraca ka dovođenju Srbije u još čvršći kolonijalni položaj od onog u kome se danas nalazi. Ja se bojim da će kod tog referenduma samo jedna strana pričati, a druga neće moći ni da zine, ali vidjet ćemo kako će biti. Šta misliš ti? Ja mislim da to je sigurno namera onoga koji ide na promenu Ustava, ali to ne znači da ako se mi dobro organizujemo kao građani, to može da im uspe. Dakle, ja mislim da jedna ozbiljna akcija na tu temu može da reši celu stvar. Samo još jedno pitanje imam, ako možeš na brzinu mi kažeš, to pitam sve goste, pa da ne propustim i tebe pitam. Neću te zadržavam više. Kad bi došao prvi dan na vlast, postao si ministar, postao si predsjednik vlade, nije važno šta. Šta je prvi ultimativni potez? Jer ovde svi misle kao reformisat će stvari 5 godina. Ja nemam tu teoriju, pa me interesuje šta ti misliš. Kadrovske promene. Osnovna stvar je da na svim neuralgičnim tačkama sistema dovedeš ljude koji znaju sistem i koji su sposobni da zaista menjaju stvari. A onda ne može u jednoj oblasti, nego u jedno 15-ak oblasta simultano. Vučeš dalje poteze. Dakle, prva i osnovna stvar su kadrovska rešenja, jer sa ovim rasporedom što stranih špijuna, što ljudi koji veruju u te zapadne mantre, ti ne možeš nigde da se mrdneš. Pa kad to napraviš, onda ti je sledeći korak. Branko, hvala ti puno, mala pauza i do